izvolite. Dobar dan, doktorka. Dobar dan, vi ste? Ja sam učenik koji se položio iz škole i mene strašno zanima čime se vi bavite, koje je vaše zanimanje. Pobegao si iz škole. Bože, svašta. Koje je vaše zanimanje? Čekaj, dođi sebi. Koji si ti raz? 7. 7. raz i pobegao si iz škole. Pa šta će se... Čekaj, sad ja treba to da javim tvojim roditeljima. Ne, nemojte nikako. Oni ne smiju da saznaju nikako. A nećeš nikad više? Nikad. Sigurno? Nikad. Nikada? Evo kunem se nikad. Sigurno? Dobro, ajde. Šta ti sad znamo? E pa mene zanima koje je vaše zanimanje. Pa vidiš ovako. Ljudi me zovu doktorka. A ja sam u stvari fizioterapeut. Što to znači? Kako li to pomažete ljudima? Pa vidiš, pomažem pacijentima, sad ovo moram reći. Pomažem pacijentima sa ozledama glave, kičme, prelomima, upalom zglobova, moždanim udarom, bolovima u krstima, sa bolestima krvotoka, nervnog i disajnog sistema. Kako to pomažete ovima? Takođe radim masažu. Tako. Evo ovako se što ti može. Ja, to. Vidiš kako to dobro je. Vidiš. A gde vi još to radite? Radim u svim zdravstvenim ustanovama, nego čak i samo nešto si mi sumnjao, samo malo. Diš ja. Pokreni glavu u levu. Dobro, Ne pušim. radim u svim zdravstvenim ustanovama, bolničkim odeljenjima, idem u kućne posete, šta? A sada me interesuje koje to osobine treba da posjedujem kako bi mogu ja da radim taj posao. Morao bi da budeš strpljiv. Moraš da slušaš pacijenta. Tačno znaš u kakvom emotivnom stanju, znači kakvom je psihičkom stanju. Da čuješ da ti kaže šta ga voli, šta ga ne voli. Znači da budeš strpljiv iznad svega. Pored toga moraš da budeš uporan. Jer neki pacijenti jednostavno ne žele da sarađuju. Neko kaže neću da radim te vežbe. I moraš tako sa njima da budeš fin, prijatan. Takođe moraš da imaš kondiciju. Znači morao bi da se baviš nekim sportom, da vežbaš, jer treba da podigneš ono koje je, na primjer, nepokret. Da pomažeš u tim stvarima. I stalno moraš da pružaš podršku pacijentima. Oni su u teškom zdravstvenom stanju, podrška jeste. Hvala, doktorka. Ovo sam predeli baš za to zanimanje. Priznaj da je lepo. Lepo je. A šta si rekao za mantiju? Lepo vam stoji. Preskoči.